Rezultate izbora u Srbiji, odnos izvjesne republičke i vlasti grada Beograda prema Republici Srpskoj i optužbe na račun birača iz Republike Srpske sa dvojnim državljanstvom sa Srbijom. Ovoga jutra komentarisat će generalni direktor kompanije Borba Andrija Jorgić. Gospodine Jorgiću, prije svega dobro jutro. Dobro jutro vama i svim gledalcima Radio Televizije Republike Srpske i naravno uvek mi je drago da se uključim kod vas i da prokomentarišem aktuelna zbivanja. Hvala mnogo što se svaki put odazovete našem pozivu. Na početku, kako komentarišete do sad poznate rezultate izbora za Skupštinu Srbije, Skupštinu Vojvodine i Skupštinu grada Beograda, pošto je i to izuzetno značajan nivo vlasti? Pa za sada, ajde da kažemo, gotovo 99% je prebrojanih glasova. To smo znali i juče na osnovu svih onih uzoraka. Srpska napredna stranka, odnosno koalicija okupljena oko liste Aleksandra Vučića, Srbija ne sme da stane, osvojila apsolutnu vlast u pokreni, u Republici Srbiji, da kažem u centralnom delu, je gotovo 48, negde ide 49%. Jedino je to ostalo u Beogradu, da Srpska napredna stranka ima 39%, koalicija Srbija protiv nasilja ima negde oko 34%, znači 5% je razlika. To je jedino ostalo malo, pošto će na kraju Nestorović da bude jezičak, da bude ono što je nekada bio SPS. I to je možda i najveće iznenađenje ovih izbora, upravo ovaj doktor Nestorović sa svojim timom, koji je osvojio preko 5% u Beogradu, gde onako bilo jedno za nekoga prijatno, za nekoga neprijatno iznenađenje, očigledno su nečiji glasovi otišli njemu. Međutim, čovjek je vredno radio, a sa druge strane, najneprijatnije iznenađenje ovih izbora je svakako Socijalistička partija koja je na proteklim izborima osvojila duplo više glasova. I ono što je karakteristično, ove godine ipak nisu prošle one priče kao prošle godine na izborima vezano za Rusku federaciju. Znate sve one priče koje su bile vezane za uvođenje sankcija, ko je na čijoj strani i tako dalje. Očigledno da je politika koju vodi predsjednik Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka, a to je politika mira, ravnopravnosti, prosperiteta, budućnosti, prevagnula i da su se i glasači koji su možda u nekom momentu i otišli na neku drugu stranu vratili u svoje jato, tamo gde pripada, tamo gde je stabilnost i ne vidim ja tu neka velika pomeranja. A što se tiče Beograda, to moram da napomenem, definitivno će Nestorović biti taj jezičak. Vodit će se razgovor i on je odmah, da kažem, u prvom minutu nakon završetka izbora u svom prvom obraćanju u javnosti rekao sa kim neće. A to znači da neće sa Đilasom, kako je rekao i sa Marinikom. Da su oni prevaranti i tome slično. I onda se negde tiho oglasio juče da će možda morati da razočara i predsednika, da neće dati podršku, ali bio smo svi vrući, ja bih sačekao ipak nekoliko narednih dana da vidim u kom pravcu će sve to otići. Najgora solucija za Beograd je da se ponove izbori. To je prevashodno i košta. Drugo, gubljenje vremena vi imate u Beogradu koja je sada privremena uprava, koja ne može da donosi nikakve odluke, znači ne možete ni programe, ni projekte, ni bilo šta u tom pravcu. I mislim da bi to dosta zakočilo Beograd, da će biti hladnih glava, da će se ipak pronaći neki zajednički jezik. Po krajnjoj liniji, Nestorović može i manjinski da podrži vlast u Beogradu i što kaže da krenemo da radimo, se vratimo normalnim životima. Gospodin Nestorović, ali i Aleksandar Pavić koji ulazi u Skupštinu, čest gost ove emisije, nekadašnji savjetnik predsjednika Republike Srpske, također je eksplicite rekao da ni u jednoj kombinaciji neće sa Marinikom Tepić i sa Đilasom, kako je rekao. Međutim, postoji ta opcija manjinske podrške. Kako vidite položaj Nove demokratske stranke Srbije, odnosno koalicije NADA? Oni također imaju slično mišljenje o politici Marinike Tepić na republičkom nivou, međutim, na gradskom nivou su otvoreni za saradnju. Kako vidite te stavove? Pa oni su na izbore otišli u nekoliko kolona. To je bila njihova procena da će lakše da prođu, da ne bude, da se ne ukrupnjavaju, da to ne dođe do nekog osipanja biračkog tela. Zato su i krenuli u nekoliko kolona. Mislim na treću kolonu da su bili Dveri i Zavetnici. I to je donelo neke rezultate. Mislim da oni nisu zadovoljni rezultatima, iako pričaju da jesu, da su oni po njihovim prognozama računom da će imati možda i 8 i 9, pa čak i 10%, da će biti neki faktor, da će i oni su se nadali nekom jezičku.
Međutim, nije to sve. Ono što mnogi zanemaruju, na kraju građani biraju. Ne birate vi. Građani vam daju poverenje ili ne daju poverenje. Ono što je najbitnije u svemu, građani su glasili za program. Koji je program bio koalicije NADA? Koji je program bio Marinike Tepić i slični? Verujte mi, oni nisu imali nikakav program. Sve vreme njihova priča išla ka tome da treba nešto srušiti, da treba Vučiću da vide leđa, da jednostavno šta je moglo da okupi sve njih, pa evo i sad spominjete da oni imaju zajednički jezik u Beogradu, šta njih može da okupi? Jedni su Rusofi ili jedni su NATOvci. Jedni su za da se proglasi genocid u Srebrenici, drugi su za dogodine u Prizrenu. Šta je njih moglo da spoji? Možda zamislite dokle to ide. To su nespojive stvari, to su nespojive koalicije. To je jedan go interes koji je prevagnuo, mislili su da će to biti dovoljno da narod to prepozna, međutim narod je prepoznao ono drugo, ono što sam i rekao, mir, stabilnost, prosperitet, dao je podršku listi Srbija ne sme da stane i to su u stvari one prave vrednosti koje ste pričali, pričali ste onome što ste uradili u proteklom periodu i pričali o planovima koje ćemo sprovesti u narednih nekoliko godina i to su građani prepoznali. Mislim da to ta koalicija koja bi išla u Beograd, oni su mislili da može i Nestorović da se priključi njima, da do toga neće doći, ipak i Pavić i Nestorović i Pavlović, ima tu ljudi koji ja srećem po medijima i kad, što kaže, se obraćamo javnosti, nisu oni, oni su ipak negde i patriotski nastrojeni, oni znaju dobro da izaberu i gde će, šta će, dobro će promisliti i na kraju ja se ipak nadam da će se približiti Srpskoj naprednoj stranci, jer ipak mnogi stavovi koje su iznosili u ovoj izbornoj kampanji su negde i slični i mislim da je ono što je i njima na prvom mestu kao i Srpskoj naprednoj stranci, a to je Srbija. I mislim da će se oko toga okupiti, da ipak interes Beograđana i Srbije na prvom mestu. Gospodine Jorgiću, kada pominjete Srpsku naprednu stranku, jedinstvo i okupljanje, SNS je gotovo ujedinio i opoziciju i vladajuće stranke Republike Srpske, što je gotovo nezamislivo. Gotovo svi su javno podržali listu Aleksandra Vučića i SNS, neki su bili u izbornom štabu. Mišljenje je izdvojio jedino Nebojša Vukanović, opozicioni političar, koji kaže da ne treba da se miješamo u izborni proces Srbije. Sve ostale stranke apsolutno su dale podršku vladajućoj koaliciji Srbija ne smije da stane. Kako ste to vidjeli? Naravno da sam video i to pratim i uvek mi je drago i uvek i šaljem poruku u Republici Srpskoj da trebate uvek da budete jedinstveni, da se okupite oko onih vitalnih interesa, što kaže nešto mora da bude na prvo mesto, to je na prvo mesto Republika Srpska. Republika Srpska je prepoznala, eto i preko rukovodstva, da ipak lista Srbija ne sme da stane, to je lista koja garantuje i prosperitet i budućnost i Republici Srpskoj. Znamo svi sa čime se Republika Srpska da kažem, suočava i sa Šmitom i sve ono što se dešava i oko Dejtonskog sporazuma i tako dalje, gde će biti jedna velika bitka u narednom periodu, a Srpska napredna stranka na čelu sa Aleksandrom Vučićem i ovakva Srbija je garant i mira i bezbednosti i prosperiteta i same Republike Srpske i to je ono što je vaše rukovodstvo i prepoznali. Meni je, da kažem, i puno srce kad vidim to jedinstvo, jer to je ono što nam uliva nadu da je u budućem periodu nećemo dozvoliti nikome da se meša. A opet kad se vraćamo na opoziciju u Srbiji, da li ste čuli negde da su spomenuli garant Dejtonskom sporazumu ili da nešto kažu protiv gospodina Šmita i sličnih stvari. Nigde niste videli da se neko zalaže za opstanak Republike Srpske od opozicije i da su jasno rekli da nikada neće odustati od toga. Kao što nismo čuli da iko od njih rekao da nikada neće priznati takozvano Kosovo. I svi su zajedno otišli dole, predstavili svoje neke priče na Kosovo i Metohiji za razliku od predstavnika Srpske napredne stranke koji sami znate da im je zabranjen ulazak na Kosovo i Metohiju. Tako da su to negde stvari koje su ispojile, naš narod ume da prepozna, nekada i bolje vi iz Republike Srpske, vi niste dijaspora, vi ste naše okruženje. Kao što neko naziva Drinu, da nas razdvaja, mene definitivno Drina spaja sa Republikom Srpskom i umete bolje da vidite i da sagledate sve ono što mi možda ovde iz Beograda nekada ne vidimo. Potpuno su jasni stavovi nosilaca liste ili prvih na listama koalicije koja sebe naziva Srbija protiv nasilja i Marinike Tepić
i Lazovića i Dobrice Veselinovića sa izuzetkom Miroslava Aleksića. Međutim, svi oni su se, nažalost, juče i prekjuče usaglasili da je Republika Srpska, da su glasači iz Republike Srpske, kako oni kažu, imali izuzetno negativnu ulogu u ovim izborima. Kako to vidite? Ja ne vidim uopšte ni jedan momenat da je neka negativna uloga. Jedino što oni računaju da ljudi koji su bili iz Republike Srpske, koji su uredno prijavljeni ovde, ako pričamo o Beogradu, ako pričamo o Srbiji, imate dvojna državljanstva, znači svako ima pravo da ostvari svoje, da će da glasa na ovom ili na onom mestu, onaj ko je prijavljen glasa ovaj, u svojoj izbornoj jedinici. I zašto oni nisu recimo pomislili da neko od njih došao da glasa i za njihove liste, nego su a priori? Zato što znaju šta im je u programu, znaju šta je u agendi, znaju da Srbi u Republici Srpskoj i celoj Bosni i Hercegovini prepoznaju politiku prosperiteta, mira i garant svega onoga što sam već napomenuo, i to je ono što njih najviše boli. Onda vidite na koji način oni iznose gnusne laži, gnusne neke, ne znam da ih ne nazivam nekim imenima, stvarno onako čovjek da stavi prst na čelo, da se zapita u kom pravcu vi ljudi idete, pa sutra želite i težite ka tome da dođete na vlast. Pa to način da dođete na vlast, da osporavate biračko pravo naše braći preko Drine, ovaj, da se oglase da svoje biračko pravo ovde ispune i tome slično. Zar se nismo zalagali za dvojna državljanstva? Pa čak mislim da je neka odluka doneta vreme kad su Demokratska stranka i slični bili na vlasti, i upravo to treba i pozdraviti. Zašto se sada okrećete protiv toga? Niko nije mogao da ostvari svoje biračko pravo na biračkom mestu u izbornoj jedinici ko nije bio uredno prijavljen. Svako se legitimisao tamo, svakom je izvršen uvid u birački spisak, videli ste koliko kontrolora. Preko 5000 kontrolora su bili iz sveta. I plus svaka stranka i na svakom biračkom mestu je imala svoje kontrolore. Nikada više, nikada žešće, nikada se više nisu posvetili tome. Pa ako ste nezadovoljni, ako ste pričali ko što pričate unapred da ste pokradeni i slično, zašto ste učestvovali u izborima? Vi ste tražili izbore. To je ono što najviše boli. Evo, godinu i po dana je prošlo od proteklih izbora i opet pričamo da ovi izbori ne valjaju. Ajmo na sledeći izbori, dokle tako? Znači, sledeći izbori će biti 2027. A meni, još jednom da kažem, izuzetno drago što su i ljudi iz Republike Srpske, ja sam očekivao da će ih biti i više, ispunili svoje biračko pravo, izjasnili se jednostavno po sopstvenoj savesti, mi ne znamo ko je kako glasao, i mislim da je to u stvari vodi onom ujedinjenju svih Srba, ujedinjenju svega onoga što radimo i ono što ćemo raditi u narednom periodu, i to su oni pravi signali, i svakako to treba da pozdravimo onako i sve snage i sve srca. Kada je riječ o činjenicama, samo 11.500 građana Republike Srpske sa dvojnim državljanstvom imalo je pravo glasa, pola od toga nije glasalo, veliki dio je glasao na 19 mjesta u Republici Srpskoj Federaciji BiH, dakle zasigurno nisu glasali u Beogradu. Odakle, po vašem mišljenju, predstavnicima Srbija protiv nasilja, ta ideja da je, kako oni kažu, 40.000 lažnih glasača glasalo u Beogradu, većina njih, kako aludiraju, iz Republike Srpske i unutrašnjosti Srbije? A to je jasna računica zašto oni spominju 40.000. 25.000 je razlika između liste Srbija ne sme da stane i liste Srbija protiv nasilja. I onih 15.000 je bilo dovoljno, recimo, da bi Boris Tadić i eventualno Narodna stranka ušli u ovaj Beogradski parlament. I to je tih 40.000. Kakvi 40.000? Možda zamislite da je neko, da je ovde došlo 40.000 ljudi. Pa to je jedna puna Marakana, to je jedno 800 autobusa i tome slično. Pa gde smo videli te autobuse i to zakrčenje? Znači, meni je recimo žao što nije bilo 40.000 ljudi, ali koliko znam, ono što ste ispomenuli, da negde između 10 i 12.000 je moglo da ostvari svoje pravo glasačko, i mislim da to što se radi i način na koji radi opozicija da nije dobar, to vodi ka razjedinjenju i da jednostavno njima u agendi, ako se sećate i pre raspisivanja izbora i tokom izborne kampanje, je upravo bilo da pričaju napred da će biti pokradeni, da će biti neki virtualni glasovi i tome slično. Ništa od toga se nije desilo, a za Beograd su bili sigurni
da ubedljivo pobeđuju i zato je bilo bitno ono što je predsjednik Vučić apelovao i pozivao da moramo što ubedljivije da pobedimo iz jednog prostog razloga što oni sa druge strane ne znaju da priznaju poraz, neće ga priznati tako lako jer oni idu uvek u onom kontrasmeru, a sećate se i Vučić kad je izgubio izbor od Bogdanovića pre 15. godina ovde za Beograd, za jedva mislim da je bilo 0,2 ili 0,3% kao pravi vitez je već to veče u 10 sati, u 22 časova pružio ruku Bogdanoviću, poželio mu puno uspeha i već počeo da razmišlja kao pravi šahista da mu se što pre revanšira što je uradio u nekom narednom periodu. Bio sam skoro u Postojni. Da li znate da je na prošlim izborima u Postojni bivši gradonačelnik izgubio za jedan glas? Znači za jedan glas i to veče pružio ruku svom protivniku. On nije vaš neprijatelj. Vi u izborima imate protivnike dok traje izborna kampanja i u danu za glasanje. Nakon toga se vraćamo svi normalnim životima. Pa zar nismo svi na istom putu i zar nam nije svima Srbija na prvom mestu? Interes građana i kad pogledate preko 1.700.000 ljudi je dalo poverenje listi Srbija ne sme da stane. Pa vi omalovažavate tu listu. 1.700.000. Znači duplo više nego što je imala ona drugoplasirana lista. To su, mislim, podaci koji kažu građani su izabrali ljudi, ljudi vas neće i jednostavno mora se pomiriti sa tim da naredne 4 godine vredno radite, da vidite gde ste grešili, da se okupite oko nekih novih ideja, da iznesete svoj program da bude jasan građanima kad treba da se odluče i onda eventualno imate šanse da se u nekim procentima i približite vodećoj partiji. Pojedini evroparlamentarci i predstavnici Organizacije evropske bezbjednosti i saradnje izjavili su da izbori nisu bili fair. Radomir Lazović sa liste Srbija protiv nasilja već je pozvao predstavnike međunarodnih organizacija da načine dodatnu ekspertizu, kako on kaže. Koja su vaša očekivanja i kako komentarišete uopšte ideju da se ponovo stranci miješaju u izborni proces Srbije? Pa ja mislim da je malo bilo ovih 5000 ovih kontrolora, pa se pitam nekad kad je došlo iz Gruzije 40 ili 50 kontrolora, pa se pitam a šta će iz Gruzije, mislim, kontrolore. Ali ok, svako je dobro došlo, svako ima priliku da se na licu mesta uveri u izborni proces. Mislim da i to što očekuju Lazović i ekipa i Marinika i drugi, jednostavno se to neće desiti. Oni misle da će sad neko da dođe čarobnim štapićem i da kaže ovo što ste bili na izborima i ovo što je prošlo, to od puj pike ne važi. To se neće desiti. I te strane posmatračke misije, i mnogi su već dali određene odgovore u tom pravcu i rekli da sve te nepravilnosti koje su se dešavale, koje se dešavaju u svakom izbornom procesu, da nisu uticale i naravno da nisu uticali, velika je razlika između prvog i drugoplasiranog, nisu uticali na izborni rezultat, a toga je uvek bilo, toga će uvek i biti, ali to su, da vam kažem, sporadične neke stvari koje su prirodne, da neko dođe na biračko mesto, ne znam, neko neće da čeka u redu, pa preskače red, neko želi da ubaci onaj pogrešan ili se desi da ubaci pogrešan listić u drugu kutiju, iako su oni obojeni u drugu boju. I to su one stvari koje uvek neko drugi treba da očekuje. Pa za treba vi da očekujete od neke strane institucije, posmatračke misije, da vam oni dobiju izbore, da su oni put, da su strane televizije, pa vi znate da je već Hrvatska radiotelevizija već 2 meseca ovde u Beogradu, da imaju bukvalno napravljen štab, svakodnevno izveštavaju o dešavanjima ovde u Beogradu. Kao da neko navijački u kompletnom okruženju radi u korist opozicije, rade protiv Srbije, rade protiv predsjednika Vučića i kao da im je svima to u jednoj agendi, pa vidimo i Kurti šta radi dole na Kosovo i Metohiji, jednostavno u agendi da što više otežaju, da nam što više zagorčaju život, da ne možemo da se vratimo normalnim životima, a verovatno i očekivanja nekih koji su i neposredno pred ove izbore, pa i tokom izborne kampanje posećivali i Bundestag i Veliku Britaniju, odlazili tamo po mišljenja, čak su dolazili ovde, nisu ni krivi, oni su zadovoljni razgovorima u Bundestagu. Pa zar su u Bundestagu stiču poeni? Neki su išli po Zagrebu i okolnim zemljama, Sarajevu, išli i pričali protiv svoje zemlje. Pa zar su tamo vaši birači, glasači, zar se tamo iznosi program i neistina o svojoj zemlji? To se ne radi tako i ono, još jednom da ponovim treći put, da je narod i glasači su to prepoznali, građani Srbije su to prepoznali. Ne žele prazne priče,
ne žele negativnosti, žele da čuju šta ćete da uradite, da se razvijamo, da stvaramo one predambijente i preduslove da nam deca ostanu ovde da žive. Puna su nam usta demografije, koliko nas je manje. A sa druge strane, hoćemo da pravimo ambijent. Ovo su preduslovi koje stvarate da nam deca ostanu ovde da žive, da imaju izbor i da motivišemo one koji su davno otišli iz Srbije da se vrate u svoju zemlju i svoju pamet stave na raspolaganje svoje zemlje. Gospodine Jorgiću, hvala vam mnogo na gostovanju u jutarnjem programu Televizije Republike Srpske. Hvala i vama i veliki pozdrav za sve gledalce Radio Televizije Republike Srpske. I uvek volim ono da kažem, čitajte Borbu i gledajte Radio Televizije Republike Srpske. Hvala vam.